местна заедница Крупац, туристичка организација Пирот, Удружение Жена Клок, организувам манифестацију Гињада 2018. Гињада се организује на платоу поред фудбалског игрышта, поред реке Нишаве. Значи, припремили смо едну лепу дивну локацију, где сад има место за све посетиоце и за све учеснике. Мислим да је амбијент јако леп, требало би да дођу сви да посете, да виде како то ми радимо. Naime, mi ćemo pokazno, pripremili smo pripremu jagnjeta na pet načina, tako da će svi posetioci mogu da vide kako mi to pripremimo na tradicionalan način. Imamo oko desetak takmičara i imamo dosta izlagača, što će me Brankica kasnije da vam kaže. Mi se zahvaljujemo gradskoj upravi, znači pokrovitelj ove manifestacije je grad Pirot. Mi ujedno se zahvaljujem svim donatorima koji su nam pomogli, da i sad ne nabrajem, mogu da zaboravim neko da se naljute. Znači, zahvaljujem svima koji su pomogli u realizaciji ove manifestacije. Posetioci će moći da kupe, znači imamo ljude koji će da peku jaganjce za prodaju, tako da mi ove godine ne učestvujemo u tome da u prodaju jagnjadi, znači mi samo radimo pokazno. Ima ljudi koji su pripremili jagnjad da peku, znači za prodaju, tako da će posetioci sigurno moći da probaju svežu i toplu jagnjetinu. Nagrade su simbolične, će da budu, imamo nešto pripremljeno iznenađenje. Osim ovih zahvalnica diploma, bit će iznenađenje neka nagrada, to ćemo kasnije da otkrijemo. Imamo žiri, zaboravio sam da kažem, imamo trošni žiri koji će da vrši degustaciju tih jagnjića pečenih i oni će normalno da proglase pobednika. Sama manifestacija, otvaranje je u 13 časova, to sam zaboravio da kažem, a negde oko 14-15 časova će biti proglašenje pobednika.